Е, супер ти е плюсичи. Ел оригинал е? Йок ти си, брате. Дете бил и гимнастичар. Узел не е плачено е. Добро фора, брате. Хунем ти се. Добро вече, чобани. Позивници. Добро, младици, око тега полемишем, ели виж ти бояш тофа на мене? Мислиш ово, беше е сиво, голуб и плаво, а? Е, момци, маски мали е тамо и за чошка у клубу Полјопривредник. Ајмо на тракторче и пали. Јам налог! Господо, за клубове са живом свирком надлежно е само... Министарство Лархивал! Види стварно министарство, брате. Не да видим. Види, брат. Латиница е. Дозволена рација. Па немојте, браќа, видите што пише, осим у време новогодишних празника и томе слично. Довиѓања, пријатно, драго нам е било. Добро вече, добри људи, позивнице. Добро вече, па ми немамо позивнице, али ако бисте били љубасни да пронађете моје име на списку, или још боље да позовете Кокија? Кокија? Пријателју, да не би трошили речи. Ти знаш шта следи. Следи оно од чега се крв леди у жилам. Следи страшно малтретерање. Ко нема позивницу? Мора да отпева једну квалитетну народну мелодију. Ла! Једне ноћи у децембру, кад је била хладна зима, волео сам тебе, драга. Волео сам нашег сина. Сина. Je li, Armane, je li ovaj dečko malo brezobrazan? Sklon brezobrazluku, sklon. Naginjemo. Se stvarno izvinjavam. Je li, bre, prijatelj? Pa je to narodno, a? Ili pak mrsko zabavno. Jao, što volim, što sam primitivan! Jao, prijatelj, hvala. Pa šta sad da ti radimo, a? E, ajde mu napunimo bolju šimikama, a? Vrlo kreativno, brate, vrlo kreativno. Okreni se. Ajde. Okreni se. Okreni se, bre! Ajde. Ajde, ajde. Aje! Aje! Pomoz Bog i tome slično, pozivnice. Ili će setna melodija zaploviti kroz ovu hladnu noć. A postoji i varijanta detaljnog pregleda rektalnog trakta. O, si načitom, brate. Pusti, ja ću. A ti ćeš, ja. Pretvorio sam se u... Izvukla si ciglu... iz temelja ljubavi naš... Tam-dre-te-tam-de-tam, rušiš našu ljubav, samo deca osta. Tam-dre-te-tam-de-še, tam-dre-te-tam-de-tam, armaturu čupaš iz temelja sreće, niko tako draga voleti te ne. Če. Ujebota, od ovoga može se rikne. Kaka melodija, kaka. Sidu leči, bro, sidu. Bravo, bravo. Braćo, odmah sam vidio ste naši, ajde upadaj. Samo čuvajte se, dole su neki rokeri. Ja bi vam preporučio da pređete na prvi kanal. Rade DJ Vojka, pušta turbo form do jaja, mislim, šta ćete ovdje? Ne, nema veze. Izvini, brate, mogu te poljubiti? Može. Pa mislim. No, to je naš bratić. Mislim je ono kao samo da zavirimo. Ja se obriješ, znaš. Šta si ti mislim? Izvini što plaćam. I mi imamo emocije. Zajebano vreme, prijatelj. Izvini, sestro, slabo potiskujem emociju. Nosorogčiću, da li smo mi možda zajedno išli u trvno prerađivačko? Ma jok, ja sam školu pohađao u Sremskoj Kamenici. Normalno, dići, ili nešto se odigra ili... Ma jok, otkite samo, izvolite. Izvini, Pile, je li ti nekad neko rekao da neodoljivo podsjećaš na ovu Samija? Jeli, brate, jel može Sida se dobije preko prstenca? Čut!
ti pucaj! E, fotoamater, ajde da me slikaš za ličnjake. Jeste vi sa TV Lijandera? Ma ne, ovo je MTV. Uuu, svoga čas, ajde. Ajde MTV, svoga MTV. Brže, ajde. A vi, momci, ne jebete strane novinare? Jebemo svaki dan. Jel se sećaš onog Dragojevića i Joksimovića što su snimali ovde jednu scenu 17 dana? Dobra, ovaj Bajić, to je cirko, ništa nije plaćao. Uuu, ta je tvrdno lovio, pičko. Sve. Bravo si, nego ja čisto, ono, negujem te običaje, pratim tradiciju i tako, znaš. Šta neguješ? Pa ovu tradiciju se tako kaže. Čekaj. Pa ti si nešto poručio, a? Šta si poručio? Pa nije bitno, bro, kažem ti navika, čisto onako, mislim. Čekaj, Buki, pa nemoj, znači poručio si neke knjižice, pa ti prka ne ispadneš ribica u društvu, a? No, nisam Ćaleta, mi bro, nisam Ćaleta, mi evo da Bog da mi bila upravnica u Zabijelim, bro, evo, pomri se sve. Nemoj se. Šta ti je, bro? Na Malerić. Daj. Naručio sam veliki poster Branislave Brankice Katić u boji sa njenim ovim parafom. O, jaka stvar. Gita je čudo. Čudo, bre, čoče. Pa daj, brate, možeš da me ufuraš nekakvu šemu da ja uzmem nešto? Teško, brate, teško. Prvo, nisi vaterpolista, drugo, sad će podne. Evo. Gde je to? Alo, mi šta će? Da? Šta ti je, brate? Pa nemo na dužnu stisku, nemo. Deda je jampi ko zemlje. Dobar reče. Dobar reče, deda. Jeli, deda, jel, imaš ono za mene, jel? Koji si ti? Buco! Bo ti si Buco, mali! Jesi pravo zubiće? Povrlo. A? Izdužao roditelje? Jes. Cijele godine? Dobiđe Buco poklon. Ali vrzače, konverzacija ti nije baš plodonosna. Sugerišem da bumbaru slomijemo kičmu i otmijemo vreću. Deko, da li si možda čuo pesmu Pršti, pršti, bela staza, jebo deda mraza? Jesam. Baš sam ste zabavio, malo mi žiga ovdje. Čekaj, brate, ovo je deda mraza. On ima specifičan način komunikacije sa decom. Kakav, brate? A, objasniš ti kasnije. Vidiš kako Buco zna. I zato će Buco dobiti poklon, jer Buco zna. Evo se, moga Bucu! A ti? Šta si ti naručio, a? Neko, nema da bi staješ tamo, ako bi mogo 10 cm, bio bi ti vrlo zahvalan. I deka bi sine, ali ne može. Vidi ako može. Nema problema. Spremni su na sve kombinacije. Ugledaj se na Bucu! Čudo je deka, majke. Čudo nisam znao. Jo, što je Brankica je? Ite, sad ti rekao da je čudo. Ej, Branka, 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 reci mi, Branka, ko je kriv našeg rastanka? Pazi, ako vrtiš ga, vrtiš ga, razumiješ, možda ga rokniš u kontrolu, možeš ovako ga upucaš ko zeca odmah. Bum, i zdravo, djaci. Alarm TV, kuda? A čeka nas novi posao. Kakav je novi posao? Ajde ti nosati da snimaš malo za MTV kako se ovdje kod nas u Srbiji veseli. Ajde. Snimaj, ajde. Svima nama zvezda, zvezda, Đoku pušila, ciganske pulve. Da, Hermane, budi malo parlamentaran da i opozicija nešto izjavi, bre. Zvonite se. Hvala. Grubanske pičke! Ajde, marš, bre! Ajde. Vidim, momci, vi baš jebete strane novinare. Svakodnevno. Vruća linija. Da? Dobro. Javljaju da ministar za rock'n'roll dolazi baš u naš klub večeras. Što se plaćaš večeras? Što se plaćaš? On je dobar dečko. Želovi, pa ja ću te karati! Pa peder u jedan, ja ću te trpam u čovjek! Pa vidi ga, gori od onog... Ajmo, pioniri, veselo, mašinučicama, ajde, brate. Izvolite, gospodine ministre. Drago nam je.